Evo me na deonici puta od Sopotske petlje do Knjaževačka rampa. Uveliko se asfaltira ova deonica, to je u okviru onog projekta revitalizacije regionalnih puteva koje finansira država Srbija, tačnije Putevi Srbije ili Koridori 10. Ne znam kako to oni prebijaju i naplaćaju. Malo pre ovde bio gradonačelnik Vladan Vasić, govorio o tome šta se sve radi. Ovo iza mene su radnici preuzeća Drumovi. On čoveku koji vozi ovaj teški kamion, ne znam kako se to zove, ovo je četvrta tura. 35 tona asfalta stane. Za nekih 60 metara jedna. A koliko ih je danas bilo. Ovo će biti deonica puta koja je ranije bila užasna. Naravno, najviše takođe ima loših delova, ali asfaltira se i to je u ovom trenutku veoma bitno. Ajde ono kao ovi veliki. Pozdrav! Pirot Plus Online. Otvorite i gledajte. To je poštena rabota. Da, ja sam Nenad Pavunović.